Kako se bavile? Šta, kako sam? Slučajno. Kako? Pa priča nije bilo dugme u Pičkom Maču, pa ja sada zato. Nego? Cijela radnja. I šta ima u toj priči? Sve. Koja je sve duša? Pičke, kurac. Jebuse. O, a s kim se pijeveš? A? Ja sam samo režiser. Ti si samo režiser? Stvarno? A ko igra glavnu ulogu? A? Čeka Blaki. Ko? Čen. Jackie Chan? Stvarno? Ja. A od ženskih? Ne, Ne znaš? Zola Pička. Jel dobro? Jel bi je jebo? A? Ja sam je jebo već. Jel jesi? O, kako se zove? Še pogledam. Aj, pogledaj. Si pogledao? Jeli? Si pogledao? I kako se zove? Banda. Vanda? Jel ti planiraš da ustaneš? Čekaj da me kurac izmanda, pa onda. Dobro bi, a? Ovo treba snimaš. Pa snimala sam. Ali sam se polirao dušo moje. Znam.